Muzička škola dr. Dragutin Gostuški od kompanije Tigar Tire za 20 godina postojanja i rada dobila je pijanino japanske marke Kawai. Ovim je kompanija pokazala svoju društvenu odgovornost i spremnost da ulaže u decu i obrazovanje, rekla je za televiziju Pirot Marija Mijalković, direktorka muzičke škole tokom posete predstavnika Tigar Tiresa. Dobili smo pijanino marke Kawai, japanski proizvođač, upravo namenski rađen za potrebe škole, tako da može da podnese višečasovno dnevno sviranje, muziciranje i zaista smo, kažem, svi prezadovoljni ovakvim jednim instrumentom. Ovim je kompanija Tigar pokazala da jeste društveno odgovorna i da ulaže u obrazovanje, a to je zapravo ulaganje u budućnost. Ovaj poklon muzičkoj školi je poklon svih zaposlenih u cilju podrške kulturi u Pirotu, rekao je Zoran Kostić, direktor ljudskih resursa u kompaniji Tigar Tires. Jubilej je i našeg programa Rastemo zajedno, odnosno Growing Together, koji predstavlja pomoć, odnosno podršku naše kompanije lokalnoj samoupravi i lokalnim partnerima u domenima obrazovanja, zdravstva i bezbednosti, a od skoro i ekologije i zaštite životne sredine. Dakle, ova podrška je podrška praktično svih zaposlenih podizanju kulture i umetnosti u našem gradu, a samim tim i podizanju kvaliteta života u našem gradu, što je ključni cilj naše kompanije zajedno sa našim partnerima. Sa još jednim novim klavirom kvalitet nastave podiže se na viši nivo, kažu profesori. Ovo je stvarno jako bitna donacija za našu školu, obzirom da su nam klaviri dosta stari i koliko god mi obraćali pažnju na njih kroz eto to štimovanje, opet je nekako drugačiji princip rada kad nam stigne jedan novi instrument, da kažem neotpakovan instrument. A obzirom da naši đaci, stvarno naši mladi pijanisti dobiju razne nagrade u toku školske godine, smatram da će ovo biti samo još veća volja za radom kad prosto mogu da sviraju i da vežbaju na ovakvom klaviru. Anđela Đorić, učenica 4. razreda muzičke škole, oduševljena je novim instrumentom. Iskreno, nov klavir je novo iskustvo za školu i stvarno je veliki uspeh i za nastavnike, a i za nas decu. Širimo nove zvuke, nove tonove, sviramo nove kompozicije, možemo više da vežbamo za takmičenja ili za nastavu. Muzička škola ove godine proslavlja 20 godina postojanja i rada. Tim povodom biće upriličena svečanost na kojoj će biti nagrađeni najuspešniji učenici i profesori škole, a 6. oktobra u Domu kulture održat će se veliki koncert. Školsku 2022-2023. pohađa 195 učenika u matičnoj školi i isturenim odeljenjima u Babušnici i Dimitrovgradu na sva 4 odseka.